Gospodine Jelkoviću, najprej hvala što ste se odazvali. Ja verujem, pretpostavljam da većinu ovih pitanja, vi kao predsednik okružnog odbora sindikata ne možete da odgovorite, ali vi ste, ja vas doživljavam kao predsednika sindikata. Kad se kaže sindikat, onda se podrazumeva i neka briga, stalna briga za radnika. Jeste oni koji su vaše članstvo, ali i oni koji su na ulici, da tako kažem, a takvih, nažalost, u našem gradu ima dosta. Uz to, vi ste i predsednik socijalno-ekonomskog saveta. Jedan od radnika 1. maja je pre 20-ak dana odužilo se. Ja sam poslao sve to. Poslao pismo u kojem ima dosta detalja koji su veoma značajni. Ja sam krenuo, zvao sam Jovana Milenkovića, on je predsednik poverilačkog odbora, je li tako, odbora poverilaca? Tako je. Zvao sam Slavišu Stamenovića, advokata, pisao sam pismo Veroniki Barać, vi ste mi tu pomogli. Drugo pismo, drugi mail, pozivajući se na zakon o dostupnosti informacija, poslao sam Anđeliji Spasić, direktorki Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, i kao što vidite, nisam sedao skršenih ruku. Ja ću izvući neke dileme i onda ću vas pitati, a vi pokušajte da mi odgovorite, što je u granicama vaših moći i saznanja, s obzirom na to, pomenuo sam ono s početka. Zakon o stečaju, prema rečima bivših radnika koji su godinama gradili fabrike, ne omogućava da se danas pravnim sredstvima mogu da ostvare sva potraživanja. Sudska, novčana, neuplaćeni doprinosi, nepovezan radni staž. Da li je to tačno? Tako je, zakon o stečaju izriči, to je zakon koji ima nešto više od 200 člana, znači 214 mislim da su, i zakon o stečaju svakako daje zapravo stečajnom upravniku koji zastupa kapital dužnika. Dužnik je industrija od 1. maja u stečaju. Tako znači, on ne zastupa radnike, ne zastupa poverioce, nego zastupa, znači, taj kapital, raspolaže njime, uvećava ga, dužan je da ga uvećava kroz izdavanje u zakup, kao što je rađeno, znate, Modna kuća 1. maja izdavana, izdavani su magacinski prostori i tako dalje, i da uvećava taj kapital stečajnog upravnika. Stečaj, znate, u 1. maju je otvoren 2015. godine, u drugoj polovini godine, bilo je ispitno ročište, bila je skupština poverilaca, i na toj skupštini poverilaca izabran je ovaj odbor poverilaca od 5 člana. Jovan Milenković, Dunav Osiguranje, Nenad Jovanović ispred bivših radnika 1. maja, Nenad Radovanović, Fond za razvoj Niš, Novica Dojčinović, Irva Investicije Beograd, to je ona Nicovićeva firma, i Igor Toskić iz Poreske uprave filijala Pirot. Stečajni upravnik, šta je sad zadatak stečajnog? Stečajni upravnik mora da daje kvartalni izveštaj, to sam rekao i prošli put. Kvartalni izveštaj moraju biti predati Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, koja je to objavlja na svom sajtu, odboru poverilaca i stečajnom sudiji. Nikome više, znači on daje to, a agencija objavlja to na sajtu. Ono što je bitno, znači, stečajni upravnik mora kvartalni izveštaj da dostavi najkasnije 20 dana posle isteka kvartala. Međutim, ovo se sad ovamo oduži, pa i po 2 meseca čekamo da se... Gospodin Milenković kaže da skoro nije dobio nikakvu informaciju. Zašto njemu to nije dostavljeno, ja ne znam, jer ja čitam na sajtu agencije, evo jutro sam tako gledao malo hronologiju kako se šta prodavalo, šta je isplaćivano i tako dalje. Dobro. Da bi bio upućen. To je da. Sad shvatamo da su radnici faktički na ulici i da čekaju pomoć, da plate advokata. Gde su radnici? Lutaju od mila do nedraga i ovako pišu nam pismo. Tako je. Ovo pismo koje ste vi dobili... mislim da je u pitanju gospodin Ignjatović, koji ste dobili to pismo, on je bivši predsednik sindikata u 1. maju. On je jedno vreme bio predsednik sindikata. E sad, ono da kažem dalje, znači jeste, radnici sada zavise od toga koliko će naplatiti od svojih potraživanja.
Još nešto ja da ne pomenem. Bio je gost advokat Slaviša Stamenović, koji je po meni jedan od advokata koji su stvarno trudio se čovjek, odgovorni, tako je. Trudio se čovjek i on je uspeo znači da stavi neko založno pravo za ove radnike koji trenutno su naplaćivali, nije to velika suma, od 2 do 9 hiljada sazmjeno svojih potraživanja, dok drugi advokati to nisu učinili. Znači, to su pare, ja sam stalno u kontaktu sa Slavišom, to je novac koji je dobijen od prodaje ove modne kuće u Aranđelovcu, deo novca koji je ostao, deo novca je naplatila poreska uprava, pošto su stavili na to neko založno pravo, i deo novca je iz od ove prodaje modne kuće u Ranju. Sad još nešto, ako ste vi dobro shvatili, i ako su radnici dobro shvatili advokata, radnici su naplatili 85% svojih potraživanja pre otvaranja stečaja. Tako. Kada su prodavane prodavnice, znači tu je bio i Slaviša, i on je u pet navrata uplatio 341 milion radnicima, a znači to su tih 85%, pre otvaranja stečaja. Nakon otvaranja stečaja, radnici su tek sada počeli nešto da naplaćuju, samo oni 1600 radnika koji su kod njega. Treba da se uradi nacrt za glavnu deobu, treba još nešto da se proda u Srbiji. Imamo, tu postoje neke sporne prodavnice koje čak nisu ni uknjižene. Ali, evo, vidite, zadnja ova prodaja. Evo sad cifra jedna. Procenjena vrednost 1. maja je 444.856.921 dinar. A prijavljena ukupna priznata potraživanja sa kamatom narasla su na 2 milijarde, ako umem da čitam brojeve, 805.279.886 dinara. Od te sume u treći isplatni red radnici potražuju samo 2.351.640 dinara. Ovo su podaci sa sajta agencije. Dakle, nema ih negde oko 500 miliona. Evo ovako, odmah da kažem. Molim vas, samo u najkraćem o svemu. Evo ovako, znači ovo 2 milijarde 305 miliona i tako dalje. Nisu to samo radnici. To su svi oni koji su svrstani u treći isplatni red. To su fizička i pravna lica. Znači, nije to samo dug prema radnicima 2 milijarde 300, nego tu je i ono investicije koji nisu stavili založno pravo, nisu stavili hipoteku. I u taj treći isplatni red se priključuju i neobezbeđena sredstva. Naprimjer, Beogradska banka u stečaju nije naplatila sva svoja potraživanja od hipoteke, od modne kuće ili dole od proizvodnih hala. I one pare koje nisu naplatili jednostavno spadaju u treći isplatni red. Tako da treći isplatni red će se sigurno povećavati i dalje. Potraživanja trećeg isplatnog reda nisu samo radnici. Sad, koliko radnici potražuju toga, ja ne znam. Da. 2 milijarde. Idemo dalje. Bivši radnici 1. maja imaju veliki problema oko nepovezanog radnog staža, neuplaćenih PIO doprinosa. To će se uraditi kada se završi stečajni postupak. Dobro. Advokat Slaviša Stamenović je rekao radnicima da za 400 radnika 1. maja koji imaju potraživanja po sudskim presudama za period 2008-2011. Privredni kriminal je naredio da 1. maj uplati reguliše PIO doprinosa zarade, ni danas kroz M8 obrazac u fondu PIO ovo nije regulisano. No, ja kažem, na taj odgovor treba da daju... Uputite me gde dalje. Taj odgovor treba da daju oni koji su to vreme bili na čelu 1. maja, koji su bili direktori. Ja ne znam ko je tada bio na čelu 1. maja. Znači, stečajni postupak je otvoren tek 2015. Znači, 2008. 2009. 2010. tu je još uvek radio. Da li može fond PIO nešto da kažem? Imali smo prilike da kontaktiramo sa fondom PIO u vezi AH Mure. AH Mura je zaključen stečaj u avgustu prošle godine i tu isto postoje prepreke po broju odobrenja plaćanja u poreskoj upravi. Dok se porezi ne izmire, dok poresko uzme svoje potraživanja, ništa se ne prosleđuje fondu PIO. Još jedno dobro pitanje. Šta je sa pogonima 1. maja van Pirota? Za izgradnju postoje fond solidarnosti. Sećate se koje su radnici punili 1. maja, uzimao kredite koje vraćao. Šta je? Bilo je u Mitrovici, bilo u Babušnici, bilo gde? Mislim da je bilo u Crvenoj reci Crnoj. Posetite me još gde. Mislim da je tamo bilo. Ja stvarno ne znam šta je sa tim pogonima i da li su, ne znam kako je obustavljena proizvodnja zbog teškoća. Da li je tamo prvo
Šta je s mašinama tamo, šta je se? Ne znam ništa o tome. Znači, ipak ćete da pitate... Možemo tragamo malo? Da se i vi raspitate, raspitat ću se ja, a vi mi pomognite gde da se raspitam. Pa gledajte, ja mogu da se raspitam, znači, kao sindikalista da pitam. Ovo pitanje prvi put, kažem, čujem, ja i ne znam da li je to ušlo u stečajnu masu i da li je postojalo uopšte na dan otvaranja stečaja. Da li je ta imovina postojala ili je otuđena pre otvaranja stečaja? Dobro. Šta je sa njivama? Prve klase, ne znam, 4677 kvadrata, još jedna njiva u ateru Barečefrika. U Barečefrika, evo ovako. Ja predlažem da pozovete gospodine Gnjatovića, pošto ono upojete, ja i ne znam da oni imaju te njive, ne znam čemu su i služile te njive, znači, pošto čovjek zna, on je bio i sindikalista i predsjednik sindikata, da dođe u vašu emisiju i da pojasni o toj imovini. Kakva je sudbina akcija koju su radnici imali u udelu 1. maja? Kakva je sudbina akcija? Da. I na to pitanje nemam odgovor. Dobro, koga mogu da pitam? Pa ljude koji su upisivali akcije, oni su trebali da budu upućeni akcionarsko društvo. Da. Da li su za sredstva koje su radnici naplatili kao potraživanja koje su isplaćene u 5 rata u periodu 21.2014. pa do 29.6.2016. a sad ova poslednja sredstva o kojima advokat govori regulisana kroz prijavu zarada i PIO doprinosa kroz obrazac M8 kod fonda i ko je trebalo to uradi? Evo, ako onda morate da pitati advokata koji je isplaćio to, on je isplaćio to. Ja znam koliko je isplaćio, dao mi je čovjek podatke, dobro, ali ne znam da li je isplaćio to. Šta je sa 1. majem plus ćerkom zavisnog preuzeća i prostorijama FK Radničkog na veznom traktu? Firma 1. maj plus je osnovana u Beogradu. Ona je u Beogradu? U Beogradu, 1. maj plus. Koja osnova, ko je Beogradu potpisnik? Pa... Slobodno kažete? Pa ne bi znao ko je. Dobro, znate sigurno. Koja je osnovao firmu, međutim firma... Jer to ono je bivši sindikalac. U Beogradu možda, ne znam, morat ćete... Mislim da čovjek koji je napisao pismo to zna. Evo ovako, firma je osnovana u Beogradu. Prostorije su bile u Beogradu, firma je u stečaju 2017. godine, znači ona je u stečaju, stečajni upravnik je isto Veronika Barec i 1. maj AD ima potraživanja prema firmi 1. maj plus. Znači, to je ono što jedino mogu da kažem o tome, znači firma je u stečaju i stečaj je u toku, nije zaključeno. Koliko ja znam za prostorije Radničkog, da je polovinu uzeo neki radnik, a ova druga polovina je kao FK Radničke. Moguće. Možda bi ne. To ne znam. Dobro. Ko je dozvolio da stare mašine koje su otišle u staro gvožđe da se iseku? To nije pitanje za vas, ali možete da kritikujete. O tome priča Slaviša Stamenović, znači to je naređeno od suda i onda može. Šta je sa van sudskim poravnanjima koje radnici imaju sa preuzećem? 2000, 2001, 2002, a sredstvo isplaćeno 2006. godine, ali na njih nisu iskazani PIO doprinosi i zarada kod fonda, iako tadašnja Krosa tvrdi da u fondu PIO data disketa. U fondu kažu da ne znaju za tu disketu. Evo ovako, gospodin Ignjatović je bio kod mene u dva navrata, on pominje tu disketu, znači gde je obrađen taj obrazac M8 i kažem, on je tvrdio, ne tvrdio, nego imao je dokaze, dobio je na sudu presudu da njihove zarade nisu obračunavane onako kako bi trebalo i da se tu javio neki, da kažem, deficit, odnosno manjak na štetu radnika. To pismo koje je poslato u upravu grada, a stiglo do Socijalnog ekonomskog saveta, odnosi se baš na to. Samo na to. Dobro. Znači, ne sve na ono što smo sada pričali, samo na to. Mi smo to stavili na dnevni red kao Socijalnog ekonomskog saveta. I jednostavno mi ne možemo kao takvo telo da vršimo pritisak na fond PIO, odnosno da izvrši ovu presudu. Znači kako se presude izvršavaju. Ali ono što znam, a to treba gospodin Ignjatović da objasni, to je isto jedan raskorak između poreske uprave i fonda PIO. Tvrdi se da postoji ta disketa, ali niko ne zna gde je ta disketa. A se radi o fondu ovde našem? Da. Radnici potražuju po sudskim presudama i za 2011. do 2013. godine obradu PIO doprinosa. 2011. do 2013. Da. Ja mislim da će to biti na kraju stečajnog postupka, to je toliko blizu otvaranja stečaja da... I konačno, stečajna upravnica Veronika Barać tvrdi da je sve uplatila po sudskim potraživanjima 24.5.2021. godine, ono što su od nje tražili u poreskoj upravi fondu PIO, ali poštujući zaključkom vlade Srbije.
E ovako, jeste, evo, na osnovu izveštaja stečajnog upravnika uplaćeno je 86 miliona poreskoj upravi, ona je uplatila, to je prvi, oni su u prvom isplatnom redu, znači poreski je bilo u prvom isplatnom redu i taj isplatni red je u celosti namiren, 86 miliona. Otišlo u državu. To je otišlo poreskoj upravi. E sad, koliko je toga za radnike, doprinose i poreze, to tek treba... I poslednje pitanje, sad vas pitam kao predsednika socijalno-ekonomskog saveta. Jer tamo govorite o problemima, evo konkretno radnika 1. maja, svime sreću, radnici Progresa, aha, ti za 1. maj, radnici Dragoša takođe, radnici Radnika, Suka i tako dalje. Kad ćemo jednom da izađemo koliko toliko na zelenu granu? Pa ovako, znači stečajni, na početku zreka, da je stečajni postupak jedan postupak koji uopšte ne želim nikome, a to je stečajni postupak je nešto što praktično radnici čekaju neku milostinju, put bez povratka, i lepo je rekao Slaviša advokat da 10% svojih potraživanja ako neko naplati treba da bude srećan iz stečajnog postupka. Nije u redu, nije dobro, ali stečajni postupci, mnogi stečajni postupci u ovim manjim firmama su zapali u ćorsokak zbog nerešenih pravno-imovinskih odnosa, kao što je na primjer budućnost, na zgrada, pojavio se vlasnik i to stoji umesto. Imate li još nešto da dodate za kraj? Pa ovako, rekli ste predsedavajući socijalnog saveta, znači ja sam još ovaj mesec predsedavajući, mi se menjamo na godinu dana. Dobro. Poslodavci će predsedavati u toku 2022. 2023. uprava grada, sindikat opet 2024. i tako, ali to ne znači da... Bez obzira što neću biti predsedavajući naredne dve godine, da neću pratiti sve što se događa oko ovih postupaka o kojima smo pričali. Prvo, pružam vam ruku, hvala vam lepo i da vas zamolim. Sindikat je sindikat, to sam rekao na početku. Molim vas da uvek kada vam se obratim, da znate da se meni obraćaju radnici. Ja ih potpuno razumem. Molim vas da zajedničkim snagama pokušavamo da tim ljudima pomognemo. Drugačije ne može. Oni su u veoma teškoj situaciji. Tako je. Znači, u potpunosti slažem se sa vama i uvijek sam spreman da odgovaram i na vaše pitanje, ono što znamo. Ono što ne znamo, pitaćemo. Da bi došli upravo do pravog odgovora, nadam se, i rešenja, ali još jednom kažem, kada firma ode u stečaj, radnici su u nezavidnom položaju i kola se lome na njima. Krenut ćemo redom, pa ćemo pokušavati da o svakoj firmi po nešto kažemo u buduće. Vama mnogo hvala, vidjet ćemo se ponovo. Hvala i vama.